Поздрав на нашиот подкаст Нов Асном. Денес имам голема чест да бидам гостин во домот на интелектуалниот џин Мила Алечковиќ. Гостен сум во Белград, во нејзиниот дом и ќе збориме на една интересна тема која сите не засега нас. Пред се, да ви ја представам, госпоѓа Мила Алечковиќ, драго ми е што прифативте интервју. Голема благодарност од мене. Како сте? Hvala vama na pozivu i odmah da vam kažem, žao mi je što ne mogu, ja razumem naravno makedonski, ali neću moći da govorim, moja majka je govorila makedonski jezika, ja bih mogla, ali bi se malo mučila i tako, pa eto, ali razumem. Hvala vam na pozivu i odmah pozdrav svim vašim gledalcima u Makedoniji i svuda gde budu gledali, ali posebno u Makedoniji, našoj bratskoj, bez obzira da li su Makedonci slovenskog ili nekog drugog korena, ja se nikad nisam borila za ono što je inkvizicija u Španiji zvala pureza de sangre, znači čistoća krvi. Meni to nikad nije bilo bitno. Ja sam gledala samo čoveka kao čoveka, znači psihološki i naravno po onome što mi želimo da budemo. A pošto smo svi sa Balkana, koji je u Francuskoj, gde inače živim jedan deo vremena, kad kažu balkanizacija, svima se digne kosa na glavi, a ja kažem, ali Sokrat je bio sa Balkana, vi ste to zaboravili. I mi Balkan i poštujemo i cenimo i volimo, ali pošto je danas to jedno siromašno područje, u stvari bogato područje, ali siromašna društva, onda, nažalost, moramo na taj način da pričamo, a svi smo na neki način slični. Čak imamo i haplogen, vrlo, jeste. Svi mi balkanski narodi. Apsolutno, i to je naš zajednički koren. To nam je zajednički koren, možda u budućnosti i neka sudbina, ali u svakom slučaju, ako ne gledamo prošlost i budućnost, nego sadašnjost, zajednički patimo i zajednički trpimo i na isti način se našim narodima predstavlja taj program crne psihijatrije o kome ja pišem, možda ćemo i pokazati, to u posljednjoj knjizi o tome pišem, taj način kontrole ljudi, ljudskog mozga, uma, psihologije, psihe, slobode ljudske, na isti način se sprovodi, na isti totalitarni način se sprovodi nad svima nama ovde, posebno na Balkanu. Da, to je vaša zadnja knjiga koju ste vi meni poklonili, hvala vam puno. Mi delimo istu sudbinu, s jedne strane. To je da naši političari dođu na vlast, obećaju jedno, rade drugo i ne svaki put prema našoj volji, nego obrnuto. Protiv naše volje, protiv naše demokratske volje mi patimo. Kod nas u Makedoniji bio jedna predaja gde je pod prisilom promenjeno ime protiv naše političke volje. Da, ime naše države. To mi ne možemo da oprostimo. Ne možemo da živimo, da idemo napred baš zbog toga. A to slično se dešavalo i u Srbiji. Isto što se dešava i na Balkanu, bilo u poširokoj regiji Balkana. Kako možete profilirati prosečnog balkanskog političara? Malo je nešto drugčija situacija u Sloveniji, ali ja imam puno prijatelja tamo, pa onda kažem, jer neki ne žele da budu Balkanci, onda kažem jugoistočna Evropa, jer mi smo taj region, jel? Kod njih je malo drugačije, malo bolje da se tako izrazimo. Da, mi zapravo imamo tu zajedničku nesrećnu sudbinu da program biranja tih ljudi koji nas treba da zastupaju u politici je vrlo sličan. I još pre nekih najmanje 20 godina, sad bi mi rekla deca, kaže što pričaš o godinama kad izgledaš kao mi, ali tako je, objektivno je tako, možda ima i više od 20 godina na nekoj televiziji, sam ja u Srbiji, doduše i u Francuskoj sam to pričala, ali u Srbiji je to imalo neku rezonancu, pošto nije bilo dotle prepoznato. Tada sam ja prvi put iznala jednu ideju, u stvari opisala praksu koja se sprovodi dugo u Evropi i u svetu, a to je praksa biranja najgorih profila i kadrova.
u visoku politiku. To u Srbiji uopšte nije bilo prepoznato. Svi su mislili da kad dođe neko ko ne zaslužuje da se bavi politikom, da je to neka slučajnost, da je to upao slučajno. Ja sam tada rekla, u svetu je to program koji se radi namenski, dobro programiran, dobro uvežban i već nekoliko decenija to traje. To je u Americi, Kanadi, Evropi program. I onda, tek danas, znači 2003. 2004. u Srbiji je to prepoznato. A šta znači taj program? Odnosi se na ceo Balkan. To je zapravo jedan program koji vuče korene iz starog američkog programa kontrole ljudi, jel? Mi kažemo uma, mozga, neurologije, što god hoćete, psihologije, koji se zove Mind Control program, za koji postoji slika da to rade šarlatani, a to ne rade šarlatani, nego ozbiljni naučnici, i to vrlo kvalifikovani naučnici, psihijatri najviše i lekari, koji je nastavak nacističkog programa. I taj Mind Control program je zapravo razvio sve te socijalne inženjeringe, zato to sad pričamo od Donalda Heba, Donalda Camerona, Solomona Asha, Carlsberga, profesora Milgrama, Stanley Milgram i tako dalje, dok se nije došlo do novih metodologija, i te nove su bile profilisanje. To je bilo najvažnije, jer više nije smelo da se radi ona crna psihijatrija koja se radila 50. godina prošloga veka. Pričate o profilisanje individualaca. Da. Sad ću da kažem. Pošto se predsjednik Clinton 95. godine izvinio američkom narodu za ono što su stvarno radili na njima, nije se izvinio nama na Balkanu, nego Amerikancima, onda su rekli, ajde sad to više nećemo tako da radimo, mada oni to rade. Ali prešlo se na profilisanje. I sad to, šta je to profilisanje? To je zapravo biranje najgorih, da budem jasna. Biranje najgorih ljudi koji su nekompetentni, nemoralni, u korupciji, imaju određene psihoseksualne perverzije, ali to možda bude njihov privatni život, ali ovde nije privatni život, nego se to ističe, fiksirani, iskompleksirani i tako dalje, tako dalje. To su specijalni profili, takozvani, koji se biraju, i kad se takvi ljudi, odnosno deca, one već u srednje škole, izaberu, onda im se daju neke visoke stipendije i onda oni idu da budu spremani da uđu u malo višu politiku u balkanskim zemljama. Sad se mislim, postoji to i u drugim zemljama Evrope, ali ovdje je posebno. E sad, nije onaj svako ko dobije stipendiju nenormalno, ima briljantnih ljudi u svetu, to je naša dijaspora i vaša dijaspora, je tako, koji su briljantni, koji vide to da neko želi da ih iskoristi, ali oni idu svojim putem. Međutim, ovi drugi koji nisu dovoljno jaki psihološki, koji imaju specifične profile ili bolesni ili su zavisni ili su slabe, u stvari uvek su slabe ličnosti. Znate, po Gaussovoj krivi imate onu normalnu raspodelu, imate one ekstreme. Ti ekstremi se uzimaju i onda se kaže ovaj je iskompleksiran, ovaj ima ovo, ovaj ima ono, ona ima neku zavisnost, njih ćemo da školujemo posebno da bismo posle ih promovisali da budu lideri. To se zvalo lideri, takozvani young leaders. Naravno, u tom programu su bili mnogi ljudi sa Balkana. Ja sam videla Mila Đukanovića u sred Pariza kad su oni dolazili iz Amerike da promovišu program mladih lidera u Parizu. Jer Amerikanci često rade na drugim teritorijama. Izabrali su Pariz da bude manje vidljivo. I onda su mi prijatelji Francuzi rekli, dođi da vidiš jednog lepog čoveka sa Balkana. On je bio mlad, visok, lep, oni svi, jao, bože, evo i gleda. On ulazi, da li je bio svestan, nije svestan, šta će s njim kasnije biti, to je bilo davno. I ja to vidim, pa on je u tom programu. Onda je krenulo sa svim ovim liderčićima sa ove regije i oni su svi ulazili u to da treba da budu u stvari neke marionete globalista na ovaj ili onaj način, ali posebno je to bilo rađeno preko ekonomije ili su ih stavljali u bankarske krugove. To je bila onako, prvo ga uvuci u banku, jer banke su, to su ti glavni karteli. I to je bilo još relativno pristojno
prethodnih decenija da bi ovih poslednjih godina to zaista prešlo u jednu novu metodologiju koja se zove wokeizam. Woke culture. Koja woke culture, da, koja je Kobayagi left, a u stvari je nihilizam. To je potpuni nihilizam. To je negiranje svega što je... Tako je. I to je to je bellum omnia contra omnes, znači rat sviju protiv svih. Ideologija woke koja koristi, ona profiliše danas na Balkanu i u drugim zemljama, ali sad pričamo o Balkanu, ona radi na tome da svi ratuju protiv svih. Dobro, mi nemamo Afrikance, ali u Americi su to bili crnci protiv belaca, homoseksualci protiv heteroseksualaca, žene protiv muškaraca, znači svi koji su nekada bili žrtve. Sada transrodovih protiv homoseksualaca. Sad i to. Ljudi koji su nekada bili žrtve, neosporno je da su crnci u Americi nekada bili žrtve. Neosporno je da su i homoseksualci nekada bili žrtve. Neosporno je da su žene nekada bile žrtve. Ali to ne znači da treba da se svete. A wokeizam ih gura da se svete i da stalno prave tu tenziju i građanske ratove na neki način. To je počelo u Americi odavno stvari u Evropi. Sad kod nas na Balkanu je to tako još malo nedozrelo, međutim woke ideologija u stvari profiliše one ljude koji će sutra biti nekakvi lideri, danas su neki aparačici u vlastima i tako dalje. Recimo mi imamo u Srbiji vladu koja je napravljena upravo takvih profila. Imamo jednog na vrhu države koji po mom mišljenju nije psihički zdrav i ja sam njegovu dijagnozu dala. Zbog istine, zbog budućnosti, zbog svega što je negativnog uradio za interes države Srbije, da bi sutra to pred nekom institucijom bečkom moglo da se obori, može ako je korumpiran ili ako je nenormalan kad je potpisivao. Pa sam ja to uradila zbog budućnosti, ja poštujem instituciju predsjednika države apsolutno i žao mi je naroda srpskog, a on je jedna individua koja eto tako pravi štetu. Znači to je čovek koji ima i vrlo tešku kompozitnu dijagnozu. Oko njega su ljudi koji nikakvu kompetentnost nemaju, ni za šta. Evo sad imamo vladu, jedan je novinar rekao ovde u šali, ni Al Capone ne bi sastavio bolju. I svaka mu čast, evo moram da citiram. Imamo vladu u Srbiji napravljenu namerno od ljudi koji ne znaju posao za koji su izabrani, ali to je namerno urađeno, znate, to je kao šahovska tabla u kojoj uzmete one figure šahovske pa ih sve bacite na pogrešna mesta, ali vi ih namerno bacite. Lovca na kraljicu, kraljicu na pešaka, topa na, ne znam, namerno to uredite. Tako izgleda vlada u Srbiji. To su ljudi koji, imamo recimo energetikom će se baviti neka novinarka, ne znam, ovim socijalnim radom, mislim, sve je izmešteno. Svi koji su izabrani su zato što ne znaju, ne imaju nikakvu stručnost u tom poslu. I to nije slučajno, jer narod misli da je to slučajno, a u stvari to je namerno tako izabrano. Pri tome, jedan deo njih su narkomani, to moram da kažem, jer mi nemamo test na narkotike koji bi trebalo da se uvede pre ulaska u skupštinu i u vladu. Jedan deo njih su narkomani, jedan deo njih imaju ozbiljnu dijagnostiku ili neku psihopatsku crtu, znači da su ljudi bez stida, bez krivice, bez osjećaja, empatije, bez emocija prema siromašnjima, već su bili u kriminalu, u krađama i taj profil, to je zapravo profil bandita. Sada, američki ambasador koji sedi u Srbiji i koga u Srbiji smatraju za šefa države, on to zna. Doduže ni on nije nikakva velika ličnost i to je 6. liga, jel? Ali on zna da su izabrani namerno ljudi koji nisu kompetentni i njima to tako odgovara. Jer to nisu ljudi koji vode politiku. Posljednji čovek koji je u svetu, u Evropi vodio politiku bio je posle de Gaulle možda još Mitterrand, tu se završava, ta era je završena. Berlusconi isto nije, mislim, dobro, bio je to što je bio ideološki, ali ni on više nije vladao, to je isto bio deo italijanske mafije, jel? Znači, posle toga idu ljudi koji zapravo nisu državnici,
koji nikakve veze nemaju sa državom, koji nemaju veze ni sa narodima, koji ne znaju ništa iz geografije, koji ne znaju ništa iz istorije, koji ne znaju ništa iz geopolitike, koji ne znaju ništa iz ekonomije, koji ne znaju ništa iz psihologije, što je još najvažnije. Ali takvi, sa takvom količinom enciklopedijskog neznanja, obično su gurnuti u bankarske kartele i onda ih bankarski karteli lansiraju. To su JP Morgan i Goldman Sachs, to su dva glavna kartela koja lansiraju te razne globalističke pipke u Evropi. U Srbiji i na Balkanu nisu Goldman Sachs i JP Morgan, ali su to njihove produžene ruke. I vi imate jednu generaciju, doći ću sad na Balkan odmah, imate jednu generaciju u Evropi koja više nikakve veze nema sa državnim poslovima. Vi ste imali nekada državnike koji su bili ili demokrate ili totalitarni, ja uopšte ne vrednujem, ali su bili državnici. Kao što je recimo, bio De Gaulle, pa Mitterrand, možda je Putin takav u Rusiji, Lukašenko. To su nekakvi ljudi koji znaju šta je državni aparat. Vi sa njima ne morate da se složite, ne morate se slagati ni sa Putinom, ni sa Lukašenkom, ali oni znaju šta je državni aparat. To je ta stara generacija. Ili u Kini. Za razliku od toga, danas u Evropi imate ljude koji pojma nemaju šta je država. Tu imate Macrona, imali ste do nedavno nekakvu Baerbock, sad su je sklonili, hvala Bogu, imali ste tu nekakvu Leyen i nju će sada sklone, imate ovu u Italiji za koju moj suprug lično poznaje, mi smo znali odmah da je ona u toj američkoj grupi i koja je, mislim, ucenjena od strane Amerike, ni ona ništa ne zna, jel, ta Meloni. Znači, imate u Kanadi Trudeau, koji je isto jedan produženi adolescent. On je mentalno adolescent, on ima mentalno 14 godina. I to je generacija koja više nema veze sa državnim poslovima. To su, kako bih rekla, to je kao da ste neke drogirane adolescente gurnuli na scenu. Ja nemam ništa protiv adolescenata, imam puno studenata u svetu, u 3 zemlje, mene deca vole, ja imam sa njima odličan kontakt, ali to nisu ljudi koji mogu da se bave državnim poslovima. Isto to sada radi ovaj bolesni čovek na čelu Srbije, koji recimo za šefa bezbednosnih službi u Srbiji stavi dečka od 20 godina. Znate. U redu, lepo je to imati 20 godina, to je vreme kad se zaljubljujete, kad imate prva ljubav u životu, pa treba da se oženi muškarac, pa možda da ide i u vojsku, zavisi od zemlje u kojoj živi, jel? Pa treba da postane otac, pa treba da nešto nauči, da vodi takve stvari čovek koji u današnjem vremenu muški svet jako sporo sazreva, to je posebna sad priča, nije bitno, znači to je potpuno, ali to je namerno urađeno. Imate isto to i vi. Sad, kakav je profil balkanskih lidera? To se smatra jednim dobrim, jakim, ustanovljenim programom. Na Balkanu se traže ljudi od od dela Kosova, za koji ja i dalje smatram da je Srbija, ali evo sad je to faktički predsjednik nesrećne Srbije učinio da to bude skoro druga država. Od onih ljudi tamo koji su u nekakvoj kobajagi vlasti, preko Makedonije, Crne Gore, sad je malo bolja situacija u Crnoj Gori, ali slično je. Dobro, Hrvatska, Slovenija je uvek u boljoj poziciji, mada i predsjednica Slovenije morala da se slika sa nekim transgenderom da bi dobila na rejtingu. Ona žena možda nije loša, ali da nije prihvatila sliku sa muškarcem koji ima velike grudi, sad namerno govorim jednostavno, verovatno bi joj zaustavili kampanju. Znači, to je bio program, taj deo se u crnoj psihijatriji zove program ponižavanja.
program humilijacije. To je poseban jedan program o kome može puno da se priča, sad sam samo dotakla temu. Dakle, profil onih ljudi koji na Balkanu treba da budu lideri, za razliku od nekadašnjih starih vremena kad je to bio neki Broz, pa Kominterna birala ljude, a te ljude koje je birala Kominterna to su bili ljudi koji su bili po zatvorima, po ćelijama, robovali, gladovali, izlazili iz šuma kao komandanti, znači što god da mislite o njima, oni su bili formirani kao ličnosti. Sad se biraju nezavršeni adolescenti, znači taj uzrast psihoseksualne nezrelosti i psihosocijalne nezrelosti, ljudi koji ne moraju biti glupi, ali je poželjno da su imali neku kriminalnu ljubavnu aferu, ja namjerno kažem ljubavnu aferu, po znacima navoda, da su bili u nekom kriminalu, znači da su u ljubavi sa krađama, lopovlukom, to je sine qua non, bez toga neće ići i što je više krao, to je bolje. Da su, ako može da bude i da su narkomani, znači da imaju neku sklonost ka, ajde nećemo reći ka heroinu, jer heroin razbije nervni sistem odmah, nego recimo kokain, marihuana, kanabis i tako dalje. Ja inače nisam ni protiv kanabisa, ni protiv marihuane, ako je neko pisac pa piše romane, ali ako se sprema da uđe u državnu upravu, onda sam apsolutno protiv. Znači oni se biraju prema stepenu oštećenosti. Što su manje zdravi, psihički, psihofizički, psihijatrijski, psihopatološki, što manje znaju stvari o istoriji, o geopolitici, o narodima, o religijama, o tradicijama, to su bolji kandidati. I onda vidite seriju ljudi koji su kao pali s Marsa i oni vama naređuju šta će, oni prave nekakve kao programe, u stvari oni ne vladaju, oni treba samo da ispotpisuju nešto što je recimo američki Pentagon već zamislio za Balkan, jel? Pošto zna se ko još uvek ovde, u stvari engleske službe su glavne na Balkanu, to znate. Englesko-američke, a nikad se ne zna da li jedni zavise od drugih ili od ovih, to je special relationships, to znate. I oni faktički biraju taj profil ljudi, što su gori, to su bolji da uđu u politiku. E sad šta znači danas uopšte politika? Vi danas ni nemate više politiku. To su trgovci teritorijama, državama, narodnim interesima, zdravljem ljudi, trgovci zdravljem ljudi, kad počnu da uvoze lažne vakcine, recimo, pa ih baš briga jer se za to dobiju pare, onda ih baš briga koliko će naroda da pomre. Oni u stvari služe tome da odrade neke programe koji su zacrtani najčešće kažem u globalističkim krugovima, ne samo američkim nego svetskim, a to je, pošto mi svi na Balkanu ne volimo, ja recimo volim Ameriku, ja Ameriku dobro znam, imam puno prijatelja, predajem i dan danas tamo po pozivu, a imam najbolja moguća iskustva, međutim to nije Amerika pentagonska. To je sasvim jedna druga Amerika. Ja volim onu Ameriku o kojoj je pričao Nikola Tesla, o kojoj je govorio Mark Twain, koju je kritikovao Mark Twain, koju je kritikovao Arthur Miller. Arthur Miller je bio dobar prijatelj moje majke još 50. godina prošloga veka, pisac, jel? I imam dosta, kažem, prijatelja tamo i poznajem tu situaciju. Zato neću sad da kažem samo pentagonska Amerika. Zlo današnjice u stvari najviše čini grupa koja se zove Davos grupa. Znači, čarobni breg. Ajde da citiramo Thomasa Mana, oni se nalaze u Davosu, taj globalistički otpad. Charles Schwab. Klaus Schwab, Bill Gates, Fauci koji se njima pridružio u farmakomafiji, onda imate sve ove razne ludake koji se bave veštačkom inteligencijom na pogrešan način, to je naša tema, koji ne poznaju neurologiju, a žele da što pre od ljudi naprave robote. Ta grupa multinacionalaca kojima je u interesu da zapravo sprovede maltuzijanski program iz 18. veka, to znači stalni program redukcije stanovništva, oni su skoncentrisani u Davosu. I faktički Davos, Pentagon i još neki krugovi, Kina je samo ispostava,
Wuhan i to dalje, to tamo nađu korumpirane ljude, ali oni su samo ispostava. Ti centri, to su ti takozvani neformalni centri moći, koji zapravo prave te programe kako će izgledati Balkan. I kada mi Srbi ili vi recimo u Makedoniji kažete eto to je zlo dolazi iz Amerike, ne dolazi to iz Amerike kao Amerike sa kontinenta, nego dolazi iz tih izmeštenih globalističkih kartela koji se svode na security state, na Davos i na bankarske kartele. Znači, ekvitisencija zla su bankarski karteli, Davos i naravno Američki kongres koji samo dalje sledi. Ali tu je zlo. A to ne je vezano samo za Amerikance, to oni imaju ljude iz svih profila. I onda naravno biraju to kako će izgledati lideri na Balkanu, što su gluplji, što su, treba da bude recimo histeroidan, nezreo, da ne poznaje ništa, da nema kontakt sa narodom, da nije nikada ništa radio. Evo, mi imamo vladu danas u Srbiji gde su ušli ljudi koji nikada ništa nisu radili, ali nikada ništa. Kobajagi završili su neke studije i odmah idu da diriguju. Ali to se namerno radi, zato što se ne traže ljudi koji imaju meritokratiju, znate, kao nekada kaže šta si dao državi. Ti treba da daš nešto državi, je li tako? Pa onda ako si nešto uradio za državu, onda si ti zaslužan. Sad to je pojam zasluge je nestao. Znači nema meritokratije. Što je gluplji, što je mlađi, što je neiskusniji, takve uzimaju. Sad šta oni rade? Oni samo potpisuju. Ne odlučuju oni ni o čemu. Niko u tim krugovima našim, vašim, balkanskim, to su ljudi koji ne donose nikakve odluke. Oni su tu da potpisuju neke ugovore, dogovore koji su na drugom mestu odlučeni. I to treba da bude jasno svima. I onda naravno imate taj sistem glasanja koji se sveo na algoritme i programe gdje kako god da glasate, oni imaju mašine koje će vas da nadglasaju. To je počelo i u Americi, i u Francuskoj i svuda, ali kod nas je to apsolutno izvesno. Tako da mi smo faktički ušli u eru postdemokratije u kojoj, kako bih vam rekla, u kojoj se teži tome da izbora više i ne bude. Zapravo, današnji ti globalistički pipci, koji su, kako sam rekla, bankarski karteli, Davos i tako dalje, njima je cilj da se u državama više i ne glasa. Da nema potrebe da se više glasa. Zato oni i prave vladu ljudi koja će biti eksteritorijalna i gde recimo da je to Davos i oni će da odrede šta ćete vi da jedete, kako ćete da se lečite, kakav će vam biti program i onda će na kraju, verovatno, ako to kraja bude, a ja se nadam da ga neće biti, da će nešto ipak da im se suprotstavi, ali plan je taj da u jednom trenutku kažu pa šta će vam uopšte izbori jer mi smo to već odlučili. Najvidljiviji primer toga je Svetska zdravstvena organizacija. World Health Organization je najvidljiviji primer preuzimanja kompetencija svih država. To je u stvari ukidanje država. Možemo da kažemo to je veliki Sanhedrion. Da me ne shvate ljudi pogrešno, ja imam mnogo prijatelja jevrejske narodnosti i ima divnih ljudi među njima. Ali imate utisak da se pravi jedan svetski sud koji će odlučivati o svemu. Ukidanje bilo kakve kompetentnosti države. Šta će vam država, koja će da kaže kako se vi lečite, evo Svetska zdravstvena organizacija, koja ima donacije, ona je privatna 80%. 80% je privatizovana. Bill Gates je kupio 80% Svetske zdravstvene organizacije, pa ni time nije zadovoljan, nego pravi svoju Svetsku zdravstvenu organizaciju koja će se zvati ŽERM ili GERM, kako ko izgovara. Nadam se da on u tome neće uspeti, ali to je jedan pomahnitali psihijatrijski bolesnik koji želi da čitavom čovečanstvu naređuje kako da se leče, kako da se hrane i tako dalje. To je ta ideologija. Davos plus woke plus maltuzijanci. Glavni su maltuzijanci jer njima je već nekoliko decenija cilj da reduciraju broj ljudi na planeti, to svi znamo, samo što to ljudi nisu znali da je to počelo u 18. veku sa profesorom i naučnikom Malthusom. Thomas Robert Malthus je bio naučnik, engleski, sociolog i demograf, koji je tvrdio, pazite to je nekoliko vekova unazad,
koji je tvrdio da ekonomija je zdrava samo kada redovno likvidiramo jedan deo populacije. To je bila maltuzijanska teza, koju naravno Englezi sad sakrivaju i tako dalje. Međutim, on je to rekao, samo on je mogao to da kaže jer je bio Sir, to je 18. vek. Taj maltuzijanski program, Depopulation Agenda, on se nastavlja do danas. Na razne načine. Da li su to lažne vakcine, da li su to insekti u hrani, da li su to otrovi u vazduhu, da li su to tsunami, da li su to poplave, da li su to bombardove, sve jedno. Sve ide u istom pravcu. Pa ova grupa Davos i ovi bankarski karteli, oni su svi zajedno maltuzijanski program. Jer jednima i drugima odgovara da se smanji broj ljudi. Zato što oni smatraju da su svi siromašni ljudi na svim kontinentima pasivni i nepotrebni. Posebno na afričkom kontinentu. Bill Gates je razredio pola centralne Afrike. On je pobio pola centralne Afrike svojim lažnim eksperimentima i lažnim serumima koje je predstavljao kao vakcine, a koje nisu bile vakcine. Sada, pošto su Afrikanci to shvatili najzad, sad su prešli na nas, na Evropljane. I naravno najviše na ljude, na nas sa Balkana. Dakle, ti ljudi su ljudi koji osmišljavaju profilisanje na našim teritorijama. I njima je u interesu da u Makedoniji, u Srbiji, u Crnoj Gori, u Hrvatskoj, pa možda čak i u Sloveniji, u Bosni, u Srpskoj Bosni, u ovoj drugoj Bosni, u Federaciji, da dođu ljudi koji ništa ne znaju, koji će biti apsolutno njihove marionete, koji će ekonomiju da vode po njihovom programu, koji će dati teritoriju celu, koji će dati iskopavanja, koji će Rio Tintu da daju sve rude, gde će zlato izaći kompletno iz zemlje, jer tako, gde će naše šume, vode, sve će to oni da koriste, a mi ćemo biti obična radna snaga i ono što su bili u drevnim vekovima robovi koji su vukli kamenje za piramide. I to je tako napravljeno. Sada, da biste vi postigli to da iz naših krajeva koji su izuzetno bogati, jer pazite, Balkan je jako bogat, naše zemlje su izuzetno bogate, a društva su siromašna. Da biste vi postigli da recimo iznose zlato, Srbija ima zlata puno, a zašto ja kao Srpkinja ne mogu da odem da kopam i da uzmem to zlato, da ga ja negde nađem? Ne, to iznosi jedna kineska i jedna kanadska kompanija i to je sve zaokruženo i ne prilazi. To je dato njima. Naravno, dala im je vlast u Srbiji. Da biste vi služili toj takozvanoj svetskoj garnituri, neću reći vladi, jer oni su, izvinite na izraz, to su sve poluidioti, ali oni su ta svetska garnitura, da biste vi njima služili, nije to samo Amerika, to je ta grupa multinacionalaca koja se vrti oko Davosa. I oni su svi maltuzijanske ideologije, znači svi rade na skraćivanju broja ljudi, to bez greške, svi su u toj ideologiji. Da biste vi njima dali da vas oni leče, da vas oni hrane, da vam oni izvlače rude, zlato, bakar, kadmijum koji imate samo u Angoli i na Balkanu, od koga se prave krila aviona, da biste vi njima dali vode, šume, oni moraju da stave idiote na vaše položaje. Znate, oni moraju da stave ljude kakve mi imamo danas u Srbiji, znači potpuno nekompetentne ljude koji ništa ne znaju i kojima je sva politika se svodi na to da kupe kuću u Americi. I to ako može u Delawareu, gde se peru pare. Delaware je ona zemlja poznata po tome da svi kriminalci idu da počnu iz početka. To je Delaware. Tamo je glavna perionica. Znači, Joe Biden mislim da je to. To je ta, jer ima u Americi ima validnih zemalja. Imate Floridu gde se mnoge stvari itekako kontrolišu, znate. Ja sam imala prepisku sa DeSantisom jedno vreme, pa sam mu se zahvaljivala za ovu njegovu politiku u vezi COVID-a, jer on je zaista imao, jedini shvatio šta se radi u tom trenutku, pored Kennedy Jr. I sad, znači, oni postavljaju ljude koji apsolutno služe samo da potpišu to što su oni dogovorili. I onda, i to ljude koji su nezreli, narcisoidni i nezreli, jer njima je čast da odu, na primjer, u američku ambasadu, da se tamo guze 4. jula, da njima je čast. Znate. Ja znam mnogi Srbe, i ako hoćete i Makedonce i sve te naše prijatelji koji žive u Americi, koji uopšte ne žele da idu po tim prijemima, ne interesuje to. Jel? Ali u provinciji, mislim mentalnoj provinciji, jel? Ne geografskoj, nego mentalnoj,
Ovi u Beogradu, oni kada odu u ambasadu, to je kao da ih je, ne znam, Bog negde poslao, znate. Oni se tamo ulizuju, ljube ruke i tako dalje. To su narcisoidne, nezrele ličnosti kojima je to velika čast. Recimo, meni nikakva to čast ne bi bila, naprotiv, čak i da vas nečim odlikuju, ja bi odmah odbila, jel? Mislim, znam pitanje ko vam daje to. Ali za njih je to čast. Znači, to su profili ljudi koji su ocenjeni kao takvi da mogu da budu sluge. Da mogu da budu ono što mi u žargonu zovemo nosači kofera. Da žele da je za njih velika stvar da ih sultan, eto tako, nagradi, da im nešto lepo kaže. Oni su mentalne sluge i ti ljudi koji su psihološki ocenjeni da su mentalne sluge, oni se zapravo favorizuju u svim našim balkanskim zemljama. I zato ne treba da se čudimo što imamo ovakvu postavku na vlasti, u ekonomiji, u tim, bankarskim sektorima, u onima koji se bave kobajagi nekim ekološkim stvarima, sad ima ih pravih, ali to je pitanje. Sad se postavlja samo jedno pravo pitanje, šta rade narodi i kako narodi mogu toga da se oslobode. I mi smo ušli u eru kada su ljudi veoma depresivni, apatični, depresivni, nezainteresirani, jeste, i to je isto nemoćni i realno nemoćni, i na tome je jako mnogo rađeno. U Srbiji, to je sad taj program crne psihijatrije o kome ja pišem, tu imate nekoliko velikih tipskih metoda, a posle razrađeni planovi. Jedna metodologija je represija, toga je bilo jako puno, naročito u COVID inženjeringu, posebno oko tog lockdowna koji nikad ničemu nije služio, ali to se namjerno radilo jer lockdown nije služio zbog zdravlja, nego je to bila priprema za stvaranje policijskih država. To su bile represivne metode. Druge metode su metode takozvane schizofrenije, to je čitav jedan program u crnoj psihijatriji kako od ljudi praviti šizofreničare. Sad kažem nije bitno. I to imate kod Hannah Arendt jako lepo opisano, ove sociološkinje koja je analizirala nacistički period, kad je rekla kada ljude stalno lažete, cilj nije to da oni ne veruju vama, nego da više nikome i ništa ne veruju. I kad onaj neko drugi bude rekao istinu, oni i dalje neće verovati. To je cilj. To se kod nas dešava. To se dešava kod vas i to se dešava kod nas. Vidite, to narod kaže pa eto tako zadesilo nas je. Ništa vas nije zadesilo, to je jedan program, ozbiljan program koji se zove SEH program i koji se radi u takozvanim metodama crne psihijatrije. A crna psihijatrija je zapravo zloupotreba svih neuroloških i psihopatoloških zakona i psiholoških zakona koji služe političarima. I da nema mojih kolega, psihijatara i psihologa korumpiranih po svetu, nikada oni to ne bi ni mogli da rade. Nažalost, Mind Control program je imao i Donalda Heba i Donalda Camerona koji su radili upravo te crne programe i oni su političarima pričali kako se to radi. Jer političari su uglavnom prosečne inteligencije ili ispod lukavi, ali nemaju tu naučničku pamet. I oni ne bi shvatili kako se to radi da im nisu kolege, psiholozi, psihijatri, neurolozi i ostali objašnjavali kako se to radi. SEH program je ozbiljan program. Možete reći nešto više od njega? On se sastoji u tome da od ljudi napravite schizofrene ljude ili šizofrene, kako ko želi da izgovori, a to znači da napravi ljude sa kojima sve može da se radi. Jer kada vi, ljude koji nikome ništa ne veruju, koji nemaju nikakav reper, nikakav oslonac, kad ih neko laže ne veruju, kad im govori istinu ne veruju, sluđeni su, kontradiktorni su, postaju naravno paranoidni i uplašeni i onda od njih radite što god hoćete. Nacisti su to isto jako dobro znali. Strah i šizofrenija. Šta je program SEH-a? To je davati stalno, permanentno protivrečne informacije. I ne samo informacije, nego i radnje. Znači, kad bismo skratili, to bi bilo otprilike crno-belo, danas je crno, sutra je belo. Evo daću vam najobičniji primer iz COVID inženjeringa.
vakcina je dobra, ne, ona je otrov. Spike prolazi hematoencefalnu membranu, ne prolazi. Virus je ostao u muskularnom delu, ne nađen je u svim organima tela. Lockdown služi, ne služi ničemu. Maska je odlična, ne, maska ničemu ne služi. Svaki dan je namerno govoreno, naravno narod to nije znao, narod je mislio da oni to ne znaju. Pa ste nema lekara koji ne zna. To je namerno rađeno. Ne možete da šetate praznim parkom, ali zato stojite kao sardine ispred radnje. Tamo ćete se u praznom parku zaraziti, a ovde ako stojite na metar nećete se zaraziti. Sad ljudi vide razne protivrečnosti, gluposti. Znate, čim vidite protivrečnosti, znajte da je to program koji se radi na vama. Nije to stvar samo gluposti, to je jedan dobro izvežbani program koji se koristi na najnižem nivou po zatvorima kao personality breakdown technique, znači tehnika lomljenja ličnosti. Da čovek koji ništa nije kriv prizna. Evo mi u Srbiji imamo slučaj neke male devojčice koja je na nesreću nestala i sad svi govore mesec dana se razvlači Danka Ilić, mesec dana se razvlači taj program traumatizma, jeste nestala, nije nestala, jeste ubijena, nije ubijena, prodata je, nije prodata, priznali su, nisu priznali. Ja ne znam i da li su ti ljudi priznali pod batinama, znate, možda verovatno je sve laž. Ja čak mislim da je sve laž. Ali, znači, to je stalno, kad hoćete, evo, recimo, taj neki koji je priznao, pa oni su verovatno njemu slomili ličnost u zatvoru, ne samo batinama, možete i bez batina, samo psihološki čoveka potpuno da poremetite i da on na kraju kaže da je uradio nešto što nije uradio. To su stare tehnike, znači SAH program se radi na najnižem nivou policijskim metodama po zatvorima. Kada želite da izvučete priznanja od nekog nevinog da nešto kaže da je uradio, vi ga stalno lomite, časte sa njim grubi pa ljubazni, pa grubi pa da je ona stara tehnika dobar i loš policajac. Da. Jedan kaže, pa zar si, evo daću vam primjer najobičniji, moja sestra je 68. bila u onim čuvenim demonstracijama, starija sestra više nije živa. I onda su je hapsili, naravno, to je tako bilo svuda ovde. I uhapse oni nju i sad jedan dođe i kaže, policajac i kaže, pa ti si iz dobre čuvene porodice, pa zar ti? A onda dođe drugi, sram da te bude bitango, znate, ovaj ode da popuši cigaretu, onda ide ovaj tretman, onda ovaj izađe da puši, ovaj kaže pa mi ipak verujemo u tebe, pa nećeš valjda, pa ti si časna osoba. Pa onda on ode da popuši, vraća se onaj koji maltretira i to tako traje satima. Ona je znala o čemu se radi, nju su jako teško mogli da slome, ali ljudi koji ne znaju, jednostavno propadnu, mislim, dođe do takve kognitivne disonance da vi ubijete ličnost i na kraju kaže ostavite na miru, potpisujem sve. Što god hoćete. Jesi ubio sam. Znate, sad to je najprimitivnija ravan i na sreću ti policajci obično ne znaju dobro da urade, pa urade šarlatanski, pa onda to čovjek se izvuče. Osim ako ga naravno ne ubije od batina. Ali vi možete čovjeka ubiti čisto psihički. Ne morate uopšte fizički da ga maltretirate. To je najprimitivnija ravan. A viša ravan toga je raditi to nad narodom, nad nacijom. Kako se to radi nad nacijom? To se radi tako što svaki dan govorite, evo mi imamo čoveka upravo na nesrećnog predsjednika nesrećne Srbije, on je po meni mentalni bolesnik, ali eto tu je na tom položaju, sa jednom jako teškom kompozitnom dijagnozom, to sam rekla i ja se uopšte ne bojim da to kažem, to je jako štetan čovek. On svaki dan priča jednu priču, jedno priča, drugo radi. Recimo, ja se borim, mi ćemo spasti Kosovo, onda ode pa potpiše da je Kosovo ušao u Savet Evrope. Onda, nećemo mi dati uopšte te tamo ove prelaze granične na Kosovu. Ja sam bila pre neki dan, bukvalno carina, sve, znate. Ne damo mi, ne znam šta, ja se borim za budućnost Srbije, mi smo za Rusiju, mi smo onda avione u Ukrajini. A to je, znate, mi možemo da kažemo on je lud, nije ono što je u tom smislu lud, on radi jedan program. I onda narod razmišlja, to je samo jedan od primjera, narod kaže pa dobro, šta smo mi, kakva je politika ove zemlje, imamo li mi uopšte neki stav kao Srbija? Nemamo, mi nemamo ni državu, ovo je provizorijum, nema nikakvog stava ni u čemu, jedno priča, drugo radi, svi oko njega to rade.
I naravno sa raznim drugim programima. Mi ćemo omogućiti, ne znam, penzionerima nešto da dobiju, pa onda im otmu. Pa mi ćemo, umjesto da daju otmu, mi ćemo, ne znam, dečja prava i tako dalje, onda prodaju decu. Znači uvek kontradiktorne stvari. Stalno. I onda narod potpuno izgubi populacija. Znači to je kolektivna psihologija. Uvek imate pojedince koji su inteligentni. Pojedinci mogu uvek da shvate, ali kolektivna psihologija je nešto posebno, to je posebni gestalt. To je posebna psihologija, tada dolazi do psihotičnih kolektivnih stanja. Onda oni kažu, pa ja više nikome ništa ne verujem, pa šta mi imamo, pa je li ovo normalno, ili imamo mi neku državu, ili imamo mi neku politiku, ajde, ba, neću se više bavim tom politikom, nek ide do vraga. To je cilj. To je cilj da svi kažu neću više time da se bavim. I onda imate pasivne narode koji su robovi. Znate, imate nemu većinu koja ništa se više ne pita i ona kaže, ne zanima me politika. Pa kako te ne zanima politika? Pa politika je to što jedeš. Politika je to što primaš u telo. Politika je to kako ti se leči dete. Politika je to kako si, šta slušaš, koji program istorijski slušaš. Politika je da li možda putuješ. Politika je da li možda spavaš noću, da li ti neko zagađuje, da li ti pravi buku. Sve je to politika. Ne, kaže, nas to ne interesuje i oni se tako pasivizuju. U Srbiji većina ljudi, zato što je upravo rađen taj program skizofrenije na njima, pošto više nikome ne veruju, čak ni onima koji istinu govore, a to je bio cilj. Nije bio cilj da ne veruju lažovu, nego da ne veruju sutra onome koji istinu govori. Nikome ne veruju, znači de facto čim nikome ne verujete vi postajete paranoidan jer nema repera više, šta sad, znate, na šta da se oslonim, ni na šta, znači to je odmah paranoja i strah. Vi ste već u psihotičnom stanju, paranoja i straha, onda bežite jedan od drugog, izolujete se, a program izolacije je jako fino rađen u COVID-u, sa onim štosevima, znate, ono kao pozdravljamo se, pa se ne javljamo, pa se social distancing, pa sve to je sve rađeno, smišljeno i na kraju vi imate neke slobodne elektrone u vazduhu i nema socijalnog tkiva. Znači vi ste uništili socijalno tkivo, a socijalno tkivo je jedino ono što može u narodu da se suprotstavi recimo jednoj, neću reći diktatorskoj, nego tiranskoj vlasti. Jer ja znam šta je diktatura, imate dobre diktature, grčka diktatura nije bila loša, imate diktaturu pukovnika i narod živi normalno, ali ovo što mi danas imamo to nije diktatura, to je tiranija. Naravno da sam protiv diktature, ali hoću da kažem da postoji razlika između diktature i tiranije. Diktatura može biti u ime neke državne stvari, jel? Makijavelistički gledano, a tiranija je uvek iživljavanje pojedinaca. To nema veze sa državom, to je bukvalno iživljavanje jedne bande na vlasti, kako recimo mi imamo danas u Srbiji. To vam je ono sicilijanska mafija, ali oni su imali neki moralni kod, a ovi nemaju ni to. I onda vi ste napravili narod koji više, niko ne može da se udruži, kad nema socijalnog tkiva, pazite, svi su paranoidni, svi se boje, svi se beže jedan od drugoga, apatični, naravno onda ide i depresija, sve te manifestacije i sekundarni efekti psihološkog stanja, imate pojačane suicide, malo pa neko izvrši samoubistvo, to COVID inženjering je baš na tome radio i na kraju ti ljudi ne mogu da se udruže. Kad ljudi ne mogu da se udruže, to je najbolja mogućnost da napravite jednu masu robova koja će vući piramide i to je to. I oni se više ne mešaju ni u šta. Vi rođenjem stičete pravo da se mešate u sve, jer ste vi za ovom politikom. On se rodi i kaže mene ne zanima ništa, ja živim neki svoj životić, pa truju te, pa dobro nek me truju, nije važno, pa nećeš imati ovo, nema veze, neka preživim koliko živim. I to je bukvalno mentalitet robova. Kad su stvorili mentalitet robova, onda rade šta hoće. Onda mogu da vas poubijaju, evo sad recimo u Srbiji malo ko reaguje. Sad ću vam reći, 1941. daleke 1941. kada naravno mi nismo bili rođeni, moja majka, pošto je nju hapsio u to vreme Gestapo i ona je bila u pokretu otpora i tako dalje, nekako se spasla, ostala je živa, ona mi je pričala, evo tu gde ja živim, preko puta je Češka ambasada, Nemci su ušli u Beograd, stavili su kukasti krst prvi na Češku ambasadu. I onda su svi naši građani u Beogradu počeli jedni druge, Gestapo je rekao prijavljujte ove, one i tako dalje.
Oni su iz zavisti, ljubomore i one ljudskog rajetinskog momenta, psihološkog, počeli jedni druge da prijavljuju Gestapovu. Onda je Gestapo rekao, stanite, nema mesta po zatvorima, mnogo vas je. Puno jedni druge denuncirate. I to je sve tako trajalo do nekog momenta. A taj moment je bio streljanje đaka u Kragujevcu. Kad se to desilo, onda oni najpakosniji, najgluplji, najbezobrazniji su odjednom prestali da potkazuju jedni druge. Zato što se desilo to da su streljali decu i kao da im je došlo, kako mi Srbi kažemo, iz nečega u glavu, stop, stani. I tad su se učutali, jedan da je otišao u pokret otpora, drugi su čutali. I Gestapo tad više nije imao saveznike, znači prelomna granica je bilo streljanje dece. Šta sam time htjela da kažem? Jedino što narod sluđen, šizofren, paranoidan, usamljen, izolovan, sebičan, rajetinski, to je taj mentalitet oko balkanski, naš najgori mogući, imamo i onaj dobar, borilački, ali ovaj rajetinski. Jedino što takav narod može da vrati u normalu, da probudi, jeste neka granica života i smrti. I mi smo to imali u Srbiji kada je bilo ubistvo u školi Ribnikar. Kad je bio mass shooting, kad je ovaj dečko ubio, jeste. Tada su se svi ponovo skupili. To je bilo opet socijalno tkivo, znači kad je reakcija bila posle smrti. Inače u srpskom narodu i kod vas i uopšte u našim balkanskim narodima jedini limes kad se mi budimo kao ljudi jeste granica života i smrti. Za razliku od Evropljana koji se bune svaki dan za nešto, mi ćutimo, spavamo, trpimo, strašno mnogo trpimo, ima moralnog mazohizma puno, do neke granice kad se desi neka tragedija. Kad se desi tragedija, onda prevrćamo se za 180 stepeni, uzimamo motke, močuge, puške nekada, je tako, danas to je druga priča, i krećemo u borbu. I to je i dan danas u našoj etnopsihijatriji ostao jedini moment kad se ljudi osveste i kažu čekaj pa valjda sam ja ljudsko biće, hoću da se borim. Zato što u našoj istoriji imamo dva glavna etnopsihijatrijska sklopa, to važi i za Makedonce i za nas Srbe, i za, svi smo mi istog manje više korena, i za Bosance i za ove u Crnoj Gori i za veliki deo Hrvatske i Slovenije. Mi imamo dva glavna sklopa, jedan je rajetinski, a drugi je borilački. Ovaj rajetinski je proizvod teške istorije. Svi smo imali tešku istoriju, ne samo Srbi po Turcima i Makedonci i Crnogorci, nego i Hrvati i Slovenci pod nekim drugim osvajačima. I taj rajetinski je jako loš. To je onaj ulizički, mazohistički, robovski mentalitet, slugenjarski, kako se to kaže kad neko hoće da bude sluga, potkazivački, denuncijatorski, licemeran, dvoličan, troličan, prevarantski. Taj mentalitet ne opisujem ja, opisali su ga naši veliki naučnici Čajkanović, Cvijić, Dvorniković, Filipović, koji su bili u stvari nesuđeni etnopsihijatri. Drugi moment je borilački, to smo imali uskoke i hajduke u istoriji, ali to je ono, prelazimo u borbu. I vidite, ta dva mentalna sklopa se stalno smenjuju u našim narodima. I kad rade ovaj program crne psihijatrije, svi smo rajetinci, odnosno većina su rajetinci, koji se podvlače, ulizuju, evo to je danas i Srbija, to je sve rajetinstvo. Da se to Makedonija. Isto. Makedonija isto. Isto. Oni misle sad ako nekom idiotu na vlasti dobit će posao, pa će ovo, pa će ono, pa malo trpi, pa ga ovaj zove. Recimo, ovaj mentalni bolesnik na vrhu Srbije izađe na svoj skup svojih, ne znam, ne birača, nego svojih partijskih drugova i javno im kaže vi ste niko i ništa, za vas niko ne bi birao, samo što im ne kaže vi ste svi kreteni i oni njemu tapšu. Zaista taj fenomen, a mislim oni nisu ni zaslužili bolje, ali to je to. Sad taj rajetinski mentalitet koji mi svi imamo, crna psihijatrija njega hoće, ona hoće od nas da napravi te neljude, to su ti neljudi, to su ti sitni covid redari, sadisti, ne smeš da uđeš, stavi masku, stavi gas masku, stavi na oči masku, to su ti sitni, nemoćni ljudi koji uživaju u maltretiranju. Psihopatski karakteri, naravno. To je to rajetinstvo. A onda kad se desi neki limes života i smrti,
jedino nas to budi. Onda prelazimo za 180 stepeni u ovaj hajdučko-uskočki i onda svi u stvari krećemo u neku vrstu borbe, manje ili više srećno ili nesrećno, ali krećemo u neku agresiju. I mi smo to imali u Srbiji, mi smo 7. jula je hteo 5 puta da nas zatvara, ponovo, znate, u tom inženjeringu. Narod je sav izašao na ulice, niko ih nije zvao, nijedna partija politička, niko. Svi su rekli, nećeš 5. put da praviš lockdown. Njemu se to osladilo, znate, mogu da ih zatvaram kad hoću. I oni su trpeli, onda je pukao je čir. Svi smo izašli na ulice, on je poslao neke jedinice koje su lupale ljude po glavi, bile su raskrvavljene glave, bilo je mnogo nasilja, ali se više niko nije bojao. To je bio teror, ali se niko nije bojao. To vam je taj prelaz. Ali kad se on dešava? Kako kod vas u Makedoniji, tako kod nas u Srbiji i u drugim našim krajevima Balkana, samo kad se desi tematika života i smrti. Za razliku recimo od Francuske, u kojoj ja i dalje, kažem, živim i gledam tamo njih, oni su nekako suptilni, oni su spremni da kad sir poskupi 1 evro, tako svi izađu na ulicu. Njihov prag draži je mnogo niži. Znate, mi to zovemo visok prag draži u neurologiji da se dugo budite. Njihov je vrlo nizak, oni odmah izađu. A mi strašno mnogo trpimo, introjektujemo, saginjemo se i onda kada dođe do tog najgoreg, znači uvek je vezano za smrt, život i smrt, tada pukne i onda krećemo u agresiju. U borbu ili u agresiju. Sad ta borba može nekad da donese oslobođenje, a nekad donese samo krvoproliće. Tako da je to, ali šta je nama? Nama je nesrećna i teška istorija svih naših naroda je to napravila. I tu mi nismo krivi, to nam je zacementirano vekovima. Ali ovi koji rade program crne psihijatrije, kojima, nažalost, moje kolege korumpirane u svetu pričaju šta je etnopsihologija, šta je etnopsihijatrija i tako dalje, a Centralna obaveštajna agencija, Central Intelligence Agency, su imali savršene psihijatre koji su rekli, pazi, Balkan, to radiš ovako, ovo radiš ovako, ovde radiš ovako. Srbi, pa to su nacisti, pre njih su nacisti su imali savršeno profilisanje naših naroda. Sećate kada nacisti kažu, srpski narod ne možeš da pobediš na vojnom polju, ali samo kad ga poniziš, onda si ga pobedio. Jer oni su toliko ponosni kao narod, to govori jedan nacista, ne ja, oni su toliko ponosni da ako kreneš sa programom ponižavanja, sa programom humilijacije, onda ćeš da im polomiš volju, konativnu komponentu, kognitivnu inteligenciju, emotivnu i slomit ćeš ih kao ličnost i oni se više neće boriti. Ako ideš u bojno polje, oni će, ne boje se, pobedit će. A to je slično je i kod vas. Ali kaže, ako ih ponižavaš, nacisti su fantastični bili psiholozi, što se tiče etnopsihijatrije. I kaže, ako ih ponižavaš, zato su oni i rekli za jednog nacistu 100 Srba streljaj. To je bilo poniženje. A nije to samo bila represija, to je bilo poniženje, to je bilo, vi ste unde mensch, a mi smo über. Dobro, to su radili i sa drugim narodima, ali taj program koji su nacisti imali, kasnije su druge razne globalističke struje u svetu preuzele i one su, na sreću, nisu baš dobro poznavale naše mentalitete uvek i to je velika sreća, ali uglavnom postoje neki ljudi koji im objasne istoriju ili oni sami to prostudiraju i onda kažu, hoćeš da porobiš Makedoniju, moraš ovako da radiš. Hoćeš li da porobiš Srbe, ovako. Hoćeš li sa Hrvatima, ovako. I onda u program humilijacije, sve je to crna psihijatrija, represija. SCH program koji sam sad objasnila, to je program stvaranja skizofrenije i paranoje i izolacije ljudi, kolektivne ili individualne. Program ponižavanja, jedan od najgorih i najtežih. I program fizičkog oštećenja i program, naravno, obične manipulacije, to ni pojada, ali ovo su najstrašniji. Kada vi kombinujete, ono što bi rekao Sun Tzu, kombinuju sve strategije, 36. strategija Sun Tzuovog rata, kako dobiti rata, ne izgubiti, ne odapnuti ni jednu strelu, veština ratovanja, the art of war. 36. strategija Sun Tzua kaže kombinuj sve prethodne. Ovde imate recimo kombinaciju
programa represije, znači nasilja, fizičkog nasilja, programa schizofrenije, sluđivanja ljudi, namernog sluđivanja, permanentnog sluđivanja, znači paranoje i schizofrenije i straha, program ponižavanja i to kad kombinujete sa još fizičkim nekim metodama koje su sprovodili trovanja i tako dalje, ajde da o tome sad ne pričamo, vi dobijete odličnu kombinaciju da ste u stvari te populacije bacili na kolena. Jer vi imate seriju robova koji se svega plaše. E sad šta njih možda probudi, pošto je to bilo pitanje? Samo ta linija života i smrti. Kad je reč o Balkanu, samo to. To je ono što je strašno kod nas, jer vi ne možete, ja vidim da mi u Srbiji ne možemo da uradimo, da ljudima kažemo, mislim, možemo da radimo na pojedinačnim svestima, evo tome vi služite i svi hrabri mediji, da objašnjavamo, pa onda čovek koji to shvati, u njemu se razbistri mozak, svest i taj će se boriti. To je ono što kaže Boétie, francuski filozof Boétie u 16. veku, samo reci ne. Nije to nikakav Žene Šarp. Žene Šarp vekovima pre Žene Šarpa to kaže Boétie. Samo kaži ne. Znači ne moraš ni da se boriš, samo reci ne i niko ti ništa ne. Kad bi svi tako rekli, mi bismo bili slobodni, ali vi ne možete masu da obrazujete na taj način. Uvek u masi postoji ta psihologija mase, strah, kolektivna psihoza, kolektivna histerija, kolektivna paranoja. Imate jake pojedince koji vide stvari i imate ove rajetince koji ništa ne vide. I sad vi kako ćete vi da delujete? Vi možete da delujete na pojedinačne umove i ti sad umovi ljudi svesni, bistri, hrabri, integrisani, oni bude oko sebe, ali to je induktivna metoda, od dole. Da. A od gore, deduktivna, bi bila, ajde narode, streljao je danas đaka, ajmo svi u otpor. I oni izašli. Kod nas su svi izašli tada. Ali je vlast imala program da ih razvlači po ulicama dok se nisu umorili i išli su subotom i nedeljom. Program je bio da se protestuje subotom i nedeljom, što je odmah bilo jasno šta je. Jer kad vi idete u protest, onda idete radnim danom, ujutru, pa okružite vladu, pa napravite štetu vladi, pa napravite neku blokadu, pa onda kao što smo mi u Parizu radili kad je bilo bombardovanje, mi napravimo takav saobraćaj da sve blokiramo i da ta banka tog dana ima štetu. Tek tada neprijatelj shvati kad ima štetu, ako nema štetu šta ga briga. A ovde su bili, posle tog ubistva, narod je stvarno izašao na ulice, znači ta lime života i smrti je probudio srpski narod, svi su bili na ulicama, ali je program bio, koji je došao naravno iz stručnih ambasada svetskih, samo ih vodite subotom i nedeljom i nek šetaju. Oni su šetali 3 meseca i kraj. Ko ide subotom i nedeljom u protest, znate? Zamislite sad nekadašnje revolucionare da se šetaju subotom i nedeljom, pa onda dođe praznik, kažu sad imamo odmor za praznik. Pa to je bio program. A da je rečeno ljudi, streljano je 11 ljudi i dece. Izađimo sada i toj vlasti pokažemo, jer oni su zapravo krivi zbog tih reality programa, oni su i napravili taj mass shooting. Izađimo, zaokružimo vladu, napravimo im štetu, blokirajmo Srbiju, 2 meseca ništa nek ne radi, ali nešto će morati da se promeni. Ne, to nije bio plan. Plan je bio razvlačenje i trošenje energije. Ali dala sam primjer kada može da se probudi i zaista može u našim narodima i kod vas i kod nas kad se desi neka velika trauma i neka velika tragedija, tada se ljudi dignu. A onda je pitanje samo ko ih organizuje. Da li će da ih dobro organizuje, da se izbore za neka prava ili će da razvlači tu energiju po zadatku i da ih tako pacifikuje posle nekog vremena. Taj program pacifikovanja i demfovanja, kako se to kaže moderno, demfovanja protesta, on je odlično razrađen. I čim imate, znate, ima jedan francuski autor koji se zvao Guy Debord. On je napisao knjigu, to je baš bio 68. Posle je, nažalost, jadan izvršio samoubistvo jer je shvatio kuda sve to vodi. On je napisao knjigu čuvenu koja se zove La Société du Spectacle, znači društvo spektakla. I u toj knjizi je rekao 68. revolucija, jel, Kobajagi, mislim nije Kobajagi, bila je revolucija i u Parizu i svuda, jel, levičarska, ali bila je, on je rekao sve će propasti u zabavi. Društvo zabave, društvo spektakla će ugušiti svaki revolt.
I tako je bilo. Krenuli su na igru, pesmu, što je naravno lepo, svi volimo igru i pesmu, ali čim kreće zabava, vi znajte da je metod demfovanja tu. Znači, kad se probudi revolt ljudi, da se nešto ostvari, a vi krenete sa onim, idemo sa cvećem, balonima, pevamo, to je gotovo. To odmah stavite krst na to. A to su metode koje su razvijene. Znači, vi ako stvarno hoćete da se za nešto izborite, vi morate da imate trust mozgova koji vuku ljude do nekog cilja i do neke posledice. A naravno u teoriji revolucije, o kojoj sad nemamo vremena da pričamo, postoje metode kako se to radi. Pri tome, barem neki ljudi moraju biti svesni, hrabri, nekorumpirani i nekonformisti. Našto hrabri. Bar nekoliko njih mora biti takvi. Sada, da mi imamo takve u Srbiji ili vi u Makedoniji, u vojsci, u policiji, da imamo 5 generala u vojsci, mi ne bismo morali uopšte da se ni za šta brinemo. 5 svesnih generala, časnih, integrisanih, nepotkupljiv, koje nemamo, nažalost, ali da ih imamo, koji kažu pa ovaj čovjek je prekršio ustav, ovaj je sve prodao, ovaj radi protiv ne samo nacionalnih interesa, nego interesa životnih, ljudskih. Dao je celu zemlju, dao nas je kao eksperiment za lažne vakcine, dao nas je kao eksperiment za otrove, dao je naše zlato, dao je sve, dao je šume, dao je vode, dao nas je kao pacove, mi smo pacovi u lavirintu. Da imamo nekoliko vojnih lica koji su integrisani, normalni, pametni, časni, oni bi u toku noći pohapsili sve to, mi bismo se sutra u tišini, mi bismo se probudili, pročitali u novinama da je došlo do smene i kraj. Ali mi nemamo to, eto, to je to. Mi njih nemamo i zato se narod muči i zato izlaze na neke besmislene proteste koji ne mogu ništa da reše, a u suštini to se rešava na ovaj način. Ali problem je u tome što mi nemamo nekoliko jakih, integrisanih, nekorumpiranih ljudi. Sada, slična situacija i kod vas. Zašto je to tako? Zato što najjača metodologija koju su Amerikanci davno razradili jeste zapravo korumpiranje svih vlada i svih ljudi. To je dio programa i dio operativnog menadžmenta. To je bilo, znači metod je prvo da vas osiromaše i kad vas osiromaše onda vam daju na kašičicu i kupuju vas. Sad, u siromašnim društvima, kakva su naša, zemlje su nam bogate, društva su nam siromašna, njima to nije nikakav problem da to rade. Ali, da bi našli trust ljudi koje mogu tako da korumpiraju, moraju da izaberu nekompetentne ljude, nezrele ličnosti, narcisoidne ličnosti, psihopatske ličnosti, sve ovo što sam rekla, psihoseksualno, recimo, pervertirane, što bi bio njihov privatni život, ali oni imaju neki dosije o njima, jel? I onda ih naravno kao takve drže i ucenjuju i to je veoma lako. A to je program koji se radi u svetu najmanje 60 godina. A u Srbiji je prepoznato tek pre neke godine da svi ti bolesnici koji dolaze na položaj su deo programa. Jer ovdje se smatralo da je to slučajnost. Da, apsolutno. A mi smo, se gleda kao šta je ovo... A mi smo recimo u Francuskoj znali da je to program. Jer sam Sarkozy je bio preuzet, recimo Sarkozy koji je bio bolji od ovoga sada, ali on je postao predsjednik tako što je 600 tona francuskog zlata iznao u Ameriku. Ne prodao, nego poklonio. Znate šta znači 600 tona neke zemlje pokloniti? I time je kupio time je kupio svoj predsjednički mandat. A mi smo znali u Francuskoj da je on, kad je imao 15 godina, preuzet od strane kako se zvao, to je bio direktor CIA, njegov očuh je bio direktor CIA koji ga je preuzeo i obrađivao. I njemu je tada rečeno, kao klincu, što bi rekli u žargonu, jednog dana moraš ući u degolističku stranku i razbiti. On je vođen od 15. godine. Znate, nikakva slučajnost, vođen je čovjek od 15. godine. Zato sam vam to rekla, vi ste pitali kako te profile rade. Idu po srednjim školama. Jer uzeti nekog u 30. godini može se, ali to je već kasno. Idu po srednjim školama i biraju decu i onda pitaju moje kolege, nažalost, opet, je li inteligentan, kakav je,
jel dobar, nije dobar, jel čutljiv, jel kukavica, jel ovakav, i gledaju profil, rekoh po Gaussu, pa onda sve ove ekstreme uzimaju, ne uzimaju ono što je normalna raspodela, nego ekstreme, jer se mnogo plaši, odlično. Jel zavisna ličnost, odlično. I onda takve izaberu, ponude im nešto, ali već od srednje škole, jer kasnije za formiranje ličnosti posle je mnogo teže. I to su zvali mladi lideri. Pazite, niko od tih ljudi koji je u Evropu došao na položaj, eto ta neka Meloni, koja posle igra ulogu, ja sam, kaže, nacionalna, ma đavola je nacionalna, ona je onaj, kako se zove ova američka grupa, na A počinje. Ona, pa kod nas na Balkanu, svi ovi liderčići, svi su oni prošli te programe, kuca je mnogo, ne znam da se čujete, da. Svi su oni prošli upravo te programe kao jako mladi, dok su još dok im se još formirala ličnost. I onda su, svašta im je nuđeno, onda su ih malo, znate, potkrepljivali da probude njihov narcizam, ne znam, ti ćeš biti predsjednik jednog dana, ti ćeš ovo, ti ćeš ono. Pa to su sa Vučićem, što je na čelu Srbije, nesreće, to su s njim isto radili. On je Kobajagi radio, ne znam, negde u Londonu, nešto kao mlad, gluposti neke, kao nešto je radio, dobro, možda nešto i radio. On je isto tako uzet u tom nekom periodu, on i sad nije zreo. A tad je bio još manje, znate. I on je tu negde vrbovan i onda kad ih vrbuju, onda ih nateraju da uđu u nacionalističke partije, namerno. Znate, ako uopšte ima toga više, jel? Da bi razvili tkivo nacionalizma. Jeste, jer oni moraju doći iz tog domena. Neće oni doći, jer taj narod će reći, izdajnik. Ne, on je prepariran unapred, a onda je ugurnut u nacionalnu priču. Pa tu je spavač nekoliko godina u nacionalnoj priči i posle nekoliko godina on se budi iz nacionalne priče, u stvari onda se reaktivira. I vraća se ljubavi iz mladosti, a to znači globalistički sluga će biti ponovo. I to je taj obrt, jer kod nas, samo to još da vam kažem, kod nas su teritoriju srpsku prodali ljudi koji su bili u najnacionalnijoj stranci. Razumete? Da. A ovi drugi isto, to niko ništa ne vredi tu, ali izabrani su za prodaju, odnosno za potpisivanje ono što moraju da urade, oni koji su pričali najgore priče nacionalne. Otprilike mi pa niko iznad, mi smo iznad, mi smo najveća, najstarija rasa, kao onaj jedan narod koji je to pričao pa je završio jadan u gasnim komorama. Kad pričate da ste vi da ste izabrani, ja to nikom ne preporučujem da to priča. Tako su ovi pričali u Srbiji i onda naravno, ajde njih, oni će najbolje izdajice biti. Jer kao što se zna kako je sveta i veka, izdajnik je samo onaj koji je bio na rodoljubivoj strani, ne može da vas izda neprijatelj, izdaje vas samo vaš. Da. I tako i kod vas isto. Isto je, da. Mi smo poniženi narod, sa ovom severnom, i mi to ne volimo, ali u takvoj smo sad situaciji. Kako da se mi organizujemo? Da bismo uspeli da srušimo ovu realnost koju imamo. Ko su pozitivne stvari koje trebamo implementirati da bi došli do svog cilja? Prva stvar, to je sloboda ovog, pošto medijski prostor globalni nikad neće biti slobodan, sve je manje slobodan u suštini. Prva stvar su vaši mediji koji dozvoljavaju taj prodor i ljudi istine i ljudi koji to gledaju, oni se baš osvešćuju. Druga stvar je ono što ja duboko verujem, a to da mi ne možemo da se spasemo svako u svom budžaku, nego da treba da se udružimo. I ja sam i za ove takozvane evropske izbore, sad 9. juna idu, imala ideju, mada ona nije do kraja uspela, ali uspećemo na drugi način, da se svi zapravo iz cijele regije povežemo. Jer mi smo na isti način oštećeni, na isti način trpimo, bez obzira što svako ima neku svoju tendenciju i tako dalje, de facto više i nemamo te neke granične prelaze, da li je neko ušao u NATO ili nije ušao u NATO, to je pitanje otpora. Imamo otvoreni Balkan ovde. Jeste i to, ali da vam kažem, kada krene trovanje masovno,
Kada vam kaže ta nova svetska zdravstvena organizacija koju ovaj ludak pravi, izvinite na izrazu, ali Gates je stvarno ludak, kada oni vama unište zdravstvo u vašoj zemlji, pa kažu pa ne treba više ni jedna država, oni su već države uništili. Države u stvari više i ne postoje. I kad vam kažu kako morate da se lečite, kad vam kažu kako morate da se hranite, kad vam kažu kako morate da živite, onda će postati potpuno nebitno da li ste vi u NATO paktu ili niste. Onda se udružujemo kao što smo se udružili u vreme COVID inženjeringa, svi pametni u celoj regiji i na Balkanu koji su shvatili šta nam rade, nisu se više pitali da li je zemlja ušla u NATO ili nije ušla u NATO, mi smo se povezali i pričali smo istinu. I onda su ljudi masovno počeli da se opiru. Znate, to je ono Boesjevo, ne mora to država da uradi za mene, ali kad mi dođu na vrata ja ću reći ne. Ja neću dati. I kada milioni ljudi kažu ne, vi ste postigli cilj. To je ona od dole borba, jer kad smo gledali od gore, nikad se državnici naši neće složiti. Njima je u interesu, recimo sada, na primjer, ovome što je na čelu Srbije, u interesu da izbije novi rat. Jer ako izbije novi rat dole na Kosovu ili negde, on ima još 4 godine vlasti. Ili još 8 godina. Znači njima će stalno biti tako nešto u interesu, ali šta je, to je ta deduktivna ravan, ako gledamo kad će se oni dogovoriti o granicama ili o ne znam, kad će Hrvati da kažu, odnosno hrvatska zvaniča reći, sad ne znam, priznali smo Srbima genocid ili vi ste nama učinili to, ajde vi priznajte ovo, nikada. To će biti večna borba i kao takvi mi ne možemo nigde ući. Ali šta može da se uradi? Može od dole. Mogu sami narodi. Kada mi shvatimo i povežemo se, evo vi to već činite sada, pošto vi dolazite iz Makedonije, mi smo u Srbiji, ja sam u Francuskoj, ovi su u Sloveniji, ovi su u Hrvatskoj. Kada mi shvatimo da smo mi svi prodani, nas su prodali, mi smo prodati narodi. I vi ste prodati, i Srbi su prodati, i Bosanci su prodati, i Crnogorci su prodati, i Hrvati su donekle prodati, Slovenci malo manje, ali i njih i tekako gaze, oni su jedna baštica koja bez nas nema ni tržište, nema ništa. Onda se mi od dole, znači ne preko tih lidera, nego od dole kao narodi u dogovorimo, radimo recimo ovakva videa, sad radimo Makedonija, Srbija, onda ćemo raditi Makedonija, Srbija, Hrvatska, Slovenija, Bosna i svi zajedno pričamo i polako te narode respektivne budimo i svaki shvata šta treba da radi i kad dođe trenutak najgorih porobljavanja, onda će nastupiti to Boesjevo ne. I onda ćemo svi odgovoriti na sličan način. Jer kad je bila ta COVID priča, ta inženjering, oni su svima nama namenili, kažem, jedan test je rađen, ja uopšte ne remetim, mislim, nemam ništa protiv medicinskih eksperimenata, oni moraju da se rade na ovim bolesnici od kancera, rade taj genski tretman, to je eksperiment koji mora da se radi, ali se to ne radi na zdravim ljudima i ne lažu se ljudi da je u pitanju virus, a vi im dajete genski tretman protiv kancera. To ne sme da se radi. To je zločin protiv čovečnosti, a to su radili u većini zemalja. I sad mi smo to shvatili i mi nismo pitali Vučićevu vlast koja je bila kriminalna i koja je zatvarala ljude, uzeli su pare da maltretiraju ljude. Mi nismo njih pitali šta da radimo. Mi nismo pitali vlast u Hrvatskoj. Mi nismo pitali vlast u Sloveniji. Mi smo se povezali među sobom, lekari, stručnjaci, psihijatri, obični ljudi, novinari i govorili smo svako svom narodu kako da se opire. I svi smo se na sličan način opirali. I faktički, kako da vam kažem, najmanja moguća šteta nam je napravljena samo zahvaljujući ovakvim medijima kakav je vaš. I dan danas, moju knjigu Crna psihijatrija i crne dijagnoze traže ljudi iz Slovenije, Hrvatske, Bosne, Makedonije, Crne Gore. Što znači da smo mi ti koji smo jedni druge slušali i gledali. Ako mi jedni druge slušamo i gledamo, mene uopšte ne zanima šta neko na čelu države misli. Jer ako mi ne možemo njih da sklonimo, a to će dosta teško biti zato što ih drže mnogo veće sile i oni su korumpirani, oni bi mogli nekim vojnim pučevima da se sklone, ali to kad budemo imali tu snagu. Ako ne možemo da ih sklonimo, mi se među sobom interno od dole dogovaramo kako da se svi u svojim državama odupiremo. I onda niko nikome ne smeta.
Jer da bismo se zajednički oduprli tiraniji, maltretiranju, lažnim lekovima, lažnim vakcinama, insektima u hrani, otrovima u vazduhu i tako dalje, da bismo se tome oduprli, ne moramo da pitamo nekoga da li si katolik, pravoslavac ili musliman. To nas uopšte ne interesuje. Jer mi se zapravo zajednički ljudski odupiremo. A ovi će igrati stalno na igru koje vere jer njima to odgovara, znate. Tako da rešenje za naše narode nije rešenje preko državnih administracija, nego je rešenje povezivanja pravog građanstva i naroda i seljaka i svih preko naših medija. Jer se mi onda savršeno razumemo. I to vam je, znate, kao što kriminalci imaju svoju internacionalnu uniju odavno. Odavno je imaju, znate. Njima ne treba nikakva ni Evropa ni Amerika, oni su svi povezali. Tako i mi, stabilni, integrisani ljudi koji žele da spasu čovečanstvo, odnosno da spasemo našu decu, tako i mi moramo da napravimo našu internacionalnu zajednicu, a prva internacionalna zajednica mora biti balkanska i ova regionalna naša. A to vaša medija su, mi živimo u eri, mi smo svi narodi Nikole Tesle, mi živimo u eri kada nama tehnika to dozvoljava. Zamislite da živite u nekom dobu gde ste imali jedan program i drugi program, a ne možete da putujete. Ili da nemate televiziju. Ili da nemate televiziju. A mi danas imamo, evo to je ta Božja pravda, ta teslijanska, mi danas imamo sva moguća sredstva političke borbe, to je pre svega mediji slobodne. I onda kada našu emisiju vide u Sloveniji, Hrvatskoj, Bosni i kažu ovo je prava stvar, a dole vidite i komentare i ovo, pa onda vas pozovu tamo, pa se uključa odande. Onda oni deluju na njihove, mi na ove, i svi se negde zajednički budimo. A niko nikog ne pita, niko je vere, niko je nacije, ni da li, ne znam, voli Ameriku ili voli Rusiju ili voli Kinu, šta nas se to tiče. To je sekundarna stvar, znate. To je samo utilitarna igra političara na vlasti da oni duže traju. A ti političari koji nas dovode u sukobe, oni se svi dogovore i idu na zajedničke večere. Jer kad smo mi u Srbiji imali problem, evo sad imamo problem sa Šiperima dole, Albancima na Kosovu, a ja sam ta koja je u Parizu videla ljude iz Srbije i ljude iz Albance sa Kosova kako piju šampanjac u istom restoranu i dogovaraju se šta će da urade. Pa oni vjerojatno u sred večere kažu ti napadni nas, ovaj napada i sceniramo rat, pa neka neki poginu, ali mi ćemo, oni se dogovore to na večeri. A šta mi radimo onda? Pa zato vam kažem, oni su jako cinični, jako pokvareni, jako korumpirani i njima naši narodi ništa ne znače, samo da još bude 4 godine na vlasti, pa dogovorit će se. Pa se dogovarao Milošević sa Tuđmanom, jer su se svi dogovarali, a svi su se dogovarali kako da podele Bosnu, kako da... A šta onda mi radimo? Ajde da i na isti način radimo, na našem nivou da se i mi dogovaramo kako da se kao narodi spasavamo. I mi se onda svi spasavamo na naš ljudski način, našim povezivanjem, za to nam ne trebaju oni uopšte. Jer to je osnovna sloboda, da kad smo svi znali da nas na isti način truju i svi smo jedni drugima rekli, vi u Sloveniji pazite se ovako ide, vi u Hrvatskoj pazite se ovako ide, vi u Bosni, vi u Makedoniji, vi u Crnoj, svi smo shvatili. I zbog toga mi jedni druge slušamo i gledamo, to nam je ova tehnika dala. Za sada, u ovom vremenu, bar još 1 deceniju, to je jedini metod. A kasnije ko živ, ko mrtav, jer velike će biti promene spolja i još jednu stvar želim da kažem, taj program crne psihijatrije koji je rađen protiv svih naroda faktički, to je ta maltuzijanska ideja reduciranja depopulacijske agende. On će se nastaviti, znate, on će se nastaviti. Zato je sada bitno ono što je Friedrich Nietzsche govorio, biti jak i hrabar, jer mnogi neće preživeti, znate. Kukavice, ljudi koji nas ne slušaju, ljudi koji nam ne veruju, neki od njih više nisu na ovom svetu. Ja se sećam koliko su nas napadali u Srbiji kad sam ja rekla nemojte uzimati nešto što ne znate šta je, branite se ljudi, D vitamin, D3 je dovoljan, uzimate cink, uzimate magnezij, uzimate C, radite vežbe, radite kakva autoimuna bolest, virus respiratorni, pa to se zna, nije on ništa novi, jel tako? Sve je bilo inženjering da bi se napravile policijske države. Oni koji su nas tada napadali, 9 od 10 nisu više na ovom svetu. Otišli su.
Neki su umrli zato što su morali da budu sklonjeni, neki zato što su bili nažalost glupi, što nisu hteli da veruju. Nekim je laka zemlja, ali to je tako. Mi koji smo ostali živi i zdravi, mi ćemo preživeti. I zato kažem ljudima, budite, Nietzsche je kazao, spašće se samo jaki i hrabri. Budite jaki, budite hrabri, ne dajte se, imate jedan život u ovom telu, jedan život i ne treba ga nikome dati. Nisu ti ljudi zaslužili da vama normiraju kako ćete da se hranite, da jedete i tako dalje. Na kraju krajeva mi imamo prijatelje ovde u Srbiji, jednog pokreta koji se zove MOBA, koji radi na ekonomskim pitanjima interno u celoj regiji bez vlasti. Oni sami prave svoje projekte kako da se svi zajednički, na primjer, zaštitimo od otrovne hrane. Pa onda, pošto smo mi svi manje ili više, svi smo mi poljoprivredne zemlje, agrarne zemlje po strukturi, onda oni imaju kako da se povežemo sa, ne znam, prijateljima u Hrvatskoj, Makedoniji, Crnoj Gori i Bosni i da razmenjujemo, da na neki naš način razmenjujemo, jedni druge pomažemo naturalno. Jer dolazi vreme, vi ste videli da je propast banaka jedna, ja o tome pričam stalno, ne zato što sam ja bankar, što nešto znam, nego što sam živjela u tom svetu pa vidim jedna po jedna pucaju. I onda, naravno, to mi je i objašnjeno zašto je to tako i zato idu ovi ratovi, zato što banke kad puknu odmah ide rat, jel? Kroz celu istoriju je to bilo. I doći će vreme kad oni će jednostavno idu za tim da ukinu i taj likvidni, papirni novac i tako dalje. I to će biti, da, to će biti jako, jako velikih tiranskih metoda. Tu možemo da preživimo upravo mi, najbolje možda mi sa Balkana. Baš zato što smo u nekim stvarima još zaostali, na sreću, i zato što smo poljoprivredne i agrarne strukture. Ne ovisimo da nam daju hranu koja je zagađena. Tako je. I mi ne moramo, ako se mi, na primjer, među sobom dogovorimo, nama nam ne trebaju za to političari. Mi se među sobom dogovorimo, mi kažemo vama u Makedoniji širite među narod da sabotira sve velike lance i da kupuje od seljaka. Mi to kažemo u Hrvatskoj isto, kažemo u Crnoj Gori, kažemo u Srbiji, kažemo u Sloveniji. I svi se zajedno povežemo i svi to rade. I svi se spasavaju. Pa tu nam niko više ništa ne može. To je jedna sila koju oni ne mogu da promene. A ta sila dolazi iz svesti. Kad postanu svesni ljudi i kad kažu da, ovo je prava stvar, ovako ćemo svi preživeti, onda vam više ništa ne mogu ti globalistički programi, reduciranja, ubijanja i tako dalje. I onda političari postaju ne samo nepotrebni, oni su nemoćni. Jer iluzija je da oni imaju veću moć od nas, naroda. Nemaju. Nego jednostavno mi nismo shvatili kako da se organizujemo. Ne moramo se organizovati fizički. Mi treba samo mentalno da se organizujemo. Da jedni drugi slušamo. Evo, kažem, živimo, hvala Bogu, u veku kad je to moguće. Gledamo jedni druge medija, pričat ćemo. Ja sam, na primjer, veštačila kad je profilisala ove ubice, kad je bilo ovo ubistvo kod vas u Makedoniji. O tome je radio jedan video Srđan Nogo. Srđan Nogo iz Srbije daje jednu od najboljih emisija u vezi ubistva u Makedoniji ove devojčice. I emisiju Srđana Noga i njegovu analizu prenose Francuzi. Ne zato što znaju za njega, nego zato što vide da je nešto, mislim, pertinentno, relevantno. Da, logično. Znači, tu smo se već bili povezali. Sad možemo da se povežemo u bilo kom aspektu. Da jedni drugima pričamo šta smera novi koncept ishrane, koji će Davos da gura, šta smera novi koncept lečenja, šta smera novi koncept onog što oni rade te sad blokatore puberteta, hoće deci da menjaju pol već u pubertetu. To mi jednostavno na vreme jedni drugima kažemo i svi kažemo ono Boesjevo ne. I tu nam više niko ništa ne može. To je ogromna snaga. A ta snaga je snaga mozga i srca. Samo to. Ne treba mi da budemo svi u istoj državi. Nije potrebno. Mi smo u mentalno istoj državi. I u mentalno, ja kažem, mi smo onda u savezu duša. I taj savez duša je jači od njih. To je najbolja metoda borbe u ovom trenutku, dok se ne vidi neko novo prekomponovanje sveta koje će sigurno doći, ali to moramo da sačekamo. Da, odlično.
Мила, драго ми е што си овако елоквентно приказала наша ситуација у која сме ми запали и како да изаđеме од неја. Хвала вам још еден пат што сам био ваш гост, што сте дозволили у вашем дому да снимам овај лепи подкаст. Надamo se da će biti u budućnosti još puno intervjua s vama. I nećemo reći nadamo se, nego ćemo da obećamo ljudima da će to obavezno biti. Da. Vama hvala i veliki, veliki pozdrav celoj Makedoniji, onoj pravoj i narodu Makedoniji. Благодарам што не следевте денеска во овој интересен разговор. До следното јавување се најдобро.